Mi ćemo započeti. Pa ćemo mi brali da to napravimo. Da ga napravimo kako treba. I onda će izaći to gdje mu mjesto stoji. Jeste. Evo, to je to. Izlazimo iz radione. Upravo je brod ukrcan na dizalicu. Prevoz Pavlović. Sad polako idemo, treba ćemo da kosijerom sjećemo grane sad usput na kojima idemo. Koliko je težak bol? 300 kg. Stresno, 3 godine rada sad tu se tovari, razgovarat ćemo kad bude u vodi. Aha, ovo je.
obaveza sa Brackovinom za početak. Bravo. A onda ćemo mi Da dodamo, nastaviti evo. pa ćemo mi opjevati i solarni pogon. To su ti likovi. Znači, on je karakter. Miško, idi ti ispred volan kao policija! Ja ću se izgubiti na sad dva zbog nekih stvari, pa se vidimo, vi ćete biti. Znaš ti, Miško, kaki si mi plezir s ovim uradio. Ne moraš su paljače. Znaš ti što je ovo za mene, ovo je prosvetljenje je... Prosvetljenje, evo.
Jao, meni jadno. Šta vi tu ne? Igram ili ostim ako vas cijeli dan tu. Dođi da se slikamo, molim. Trebaš mi za dokumentaciju. Dođi. A ti ga ništa. Sačekaj, bolan, jesi lud, daj ovamo to. Daj to. Ja, ti ćeš neku štetu napraviti. Slomit ćeš ovu dizalicu. Da vidim, pusti, pusti, pusti. Spusti ga još malo. Zašto? A da udari u sidro, glupane. Tačno je namontiran. Ma jes moj kurac, pometra ide. Daj. Samo da opalimo ovu sidro, nema već. Popusti malo, Rambo! Popusti! Popusti! Još malo. Ajde sad! Ajde tako! Još jedno. Zašto podižeš? Pusti malo nema. Daj Andriju ruku, neko je to lično. Andrija, Oj, vidimo to, ajde sad. Andrija, uzmi ga ovako. Bravo, to je samo malo jače. Pusti. Da. Uzmi ga u ruku pa ga razbija sidro, Andrija. Tresi to rukom po to sidro. Andrija, prohni ga u to sidro ruku. Ajde. Ne možeš ti odatle. Pusti, ajde daj još jedno, daj. Pusti samo gdje, obrati. Ajde. Nije to lako raditi, treba sve zamlatiti.
još ne bi joj smetalo da ode još 5 cenata u more. Dobro je, tavan kad se useli. Dio mare. Ćao! Ja mislim da je upaljen, ali nisam siguran. Ne trebate displeje, alo. Nema, evo automatik, drive, ne. Samo nema park. Daj gas, ajde. Daj još, pravo idi, pravo da vide, ajde. Bravo, idi. Andrija, Bravo. I gas, daj po gasu, Ko ajde. da vidi? gas. Opa, ide dobro, a? Nema mi se neće. Potrošit ćemo svu struju i nećemo doći do Medina. Ima još pola. Da se čuje. A jebi ga, ne znam. Nema nekog problema, ne znam, kao nekako je udobno. Može li? Može. Svaki grad u naše more ima svoga lira, liru, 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 Potrefi intonaciju od ovoga. Evo, budizam u pičku. Jakše i župan. Ono zato što ćemo, daj. Meni jedan nazad. Daj Imate kormilo nazad, desno dajte i malo mi jedan naprijed. nazad. Daj konoplju, daj. Daj duva, nosi vas od... Otvori mi. Bači freno. Daj kormilo još da. Zbaci motor s brzine. Evo ga, 4-5. Bravo za gucla. Ovo smo na brzinu, inače smo imali mi jedan argument pripreme. Mi bismo brali danas vođe, pjevali do podne. Pritisni to rale, nemoj ih žaliti. Dobro ti mogu. Ljudi, vama puno hvala. Mi odraže i ti vala vraže. Hvala vama što ste meni barku opravili. I komšiluk što nas je trpio dok je frena ođevan turpio. Ajde, ja sam za. Možemo, vjeruj mi. Aj sad smo mirni.